Na železničkoj stanici našeg grada ovih dana je uobičajena gužva, dok se očekuje povećanje broja putnika 1. i 2. maja. Iz železničke stanice kažu da je gužva pred Uskrs bila veća od očekivane, te da je moguće da se i sada broj putnika za sam praznik poveća. Tiče železnice, neće doći do nekih varnih polazaka, s tim što će vozi se obraćati po predviđenom redu vožnje. U zavisnosti od potreba, tako ćemo pojačavati garniture. Ali s obzirom na kakve vremenske prilike, mislim da neće biti potrebe za pojačavanje. Ono što naše putnike uglavnom zanima jeste da li je došlo do promene cena karata i da li će biti kašnjenja vozova. Na šta su nam iz železničke stanice odgovorili da su cene karata ostale iste, a da će svi vozovi 1. i 2. maja saobraćati prema redovnom redu vožnje. Ovo će sigurno biti pojačan samo u kojoj meri, ali to uvijek je jak pravac prema Beogradu. Ali očekujem i prema Bogovi da će biti za ove praznike. Pitali smo i naše sugrađane da li planiraju da putuju negde za 1. maj. Još ništa ne znam. Došli malo kod drugara, tako, na kampu. Ne putujem. Ne. Ne. Ne, nemam para, ne zaposlen sam, hvala lepo. Ne, nemam para da putujem.